jer neki od nas prate zadrugu još od doba kada se je ona zvala Farma, pa onda 6-7 godina zadruge i došlo je do toga da Pink jednostavno ne dozvoljava emitiranje, odnosno streamanje njihovog sadržaja bez njihovog odobrenja, to jest morate imati dozvolu za autorska prava. Zbog čega je do ovoga došlo, niko od nas nema pojma. Jer normalno je kada neko nešto brani da odmah na početku emitiranja realitija zabrani svima i da ima svoj vlastiti stream na kojem bi svi mi pratili. Međutim, oni su dozvolili 1 godinu, 2 godine, 3 godine, 4, jesu prije gasili nešto malo, ali ove godine su radili nešto nenormalno. Znači, pogasili su svima sve streamove i pogasili su svaki kanal koji je imao bilo koji video sa naslovom Zadruga uživo ili Zadruga i bilo koji klip ili neki moment zadruge. Znači, sve su živo pogasili. Ja ne znam zbog čega je došlo do ovoga. Ako neko zna, neko ko je bliži njihovoj administraciji ili neko ko se razumije što se tiče njihovih prava, neki pravnik ili neko ko se stvarno razumije, da nam napiše dole u komentaru da li će u budućnosti biti moguće pratiti zadrugu na YouTube platformi. Jer svi mi smo navikli, više nego navikli, legnemo sa zadrugom, probudimo se sa zadrugom, ja nikad i ne gasim, 24 sata slušam sve što se tamo dešava i sada ovo sve što se desilo nekako nas je poremetilo. Ja razumijem, Željko hoće više pregleda, pala mu je gledanost na Pink TV-u, to se zove ta neka skripta, njihova neka lista najgledanijih kanala, ali smatram da nije u redu ovo baš pred sami kraj da se ovako gasi. Stvarno, volio bi da nas pusti, eto, makar ovo do kraja ove sezone, da ispratimo, da vidimo ko će biti pobjednik. Mada nešto se ne slažem ni sam sa sobom, kada bolje razmislim, ovo mi je nekako najlošija sezona do sada. Nekako su svi monotoni i sve se svodi na Ša i na njegovu Mionu. Nekako su dosadno, treba da budu zahvalni što ih u ovolikom brodu, znači to je 20 miliona ljudi njih prati, najmanje. Ne znam, dragi moji, razočaran sam, ako neko zna zbog čega nas gase i hoće li nas pustiti, neka napiše u komentaru i ljubim vas vaš Ado. Do idućeg slušanja, prijatno. Ostanite povezani. Ko se nije pretplatio na kanal, neka se pretplati. Pa ja ću. Vijesti ću izbacivati. Uglavnom ostaćete obavješteni šta se dešava i kakve su nam mogućnosti u budućnosti. Želim vam sve najbolje i da nam dragi Bog pomogne. Prijatno.